Zatvori oči, udahni duboko i seti se pogleda koji ti jednom rekao sve što reči nikad nisu mogle. Nekad ne treba ništa da se kaže. Nema poruka, nema objašnjenja, nema poziva. Samo se pogledi sretnu i sve se zna. Neke oči ne gledaju te kao prolaznik. One te gledaju kao nekoga koji im je deo duše. Ne pitaš ništa, ali znaš sve. Ne čuješ ništa, ali čuješ srce kako kuca glasnije. U tom pogledu možda sekunda, možda dve, vidiš bol, vidiš sećanje, vidiš sve ono što je ostalo neizrečeno. Pogled koji kaže, nisam te zaboravila, nisam prestala da osjećam, plašim se da pokažem koliko si mi važan. I ne moraš da budeš trezan, ne moraš da imaš plan, ne moraš da znaš šta dalje. Dovoljno je da si osjećao istinu i da znaš, to nije bio slučajan pogled. To je bio susret dve duše koje su i dalje povezane, iako ćute pred svetom. I ne treba da pitaš ništa, jer pogled je rekao sve. Više nego 1000 reči. Više nego ceo život pre njega.